A da, ima i u štampi o ovim izborima za lekarske komore, pa je gost Novog dana ovoga jutra profesor Medicinskog fakulteta u penziji, Dragan Delić, koji je predsjednik Odbora za zdravlje stranke Srbija centar. Dobro jutro i dobrodošli. I evo, ujutru smo, evo sad smo čuli podatak, samo da mi to prokomentarišete. Kako kaže Sanja, čitavih 1100 glasova se brojalo do kasno u noć. Čitavih 1000, mislim da već znamo rezultate izbora u Bugarskoj, znamo. Kako to da razumemo? Kako vi to razumete? Da bismo sve to razumeli, moramo da pođemo od temelja. Neoradikalsku vlast, koja je po meni duboko antisrpska, ali to je jedna posebna priča, karakteriše neopterećenost potrebnim znanjem, nekompetentnost, sklonost korupciji, sklonost represiji. Njima glavni protivnik, jedini protivnik je jedna proaktivna, kreativna, društvena elita. Znači, koja predlaže i menja neke stvari, koja ima ideje, koja ima energiju, koja ima mladost na kraju krajeva. Njima je glavni problem znanje, recimo. Znači, oni jašu i razvijaju se na neznanju, na neinformisanost ili pogrešna informisanost. Pri tome, ako im se suprotstavlja omladina, a ovdje se recimo radilo pred svega o mladim ljudima, naravno, omladina koja je samosvesna, obrazovana i ono što je vam bitno, solidarna, onda je pobjeda na vidiku, na dohvat ruke. I to ono što plaši ovu vlast. Ovu vlast plaši suštinski jedino znanje. A činjenica da posljednjih godina ovu zemlju Srbiju drži to znanje koje je stečeno kroz kvalitetno obrazovanje, kroz kontinuiranu edukaciju, kroz rad. I to je ta posljednja nit na koju se drži ovo naše društvo godinama. Ovo društvo koje je duboko podeljeno po mnogim osnovama, koje je neinformisano, koje je slabo obavešteno ili pogrešno obavešteno. Ajde ih obavestimo. Dakle, šta znači to kada nezavisni kandidati kažu da su pobedili u Vojvodini? Čujemo od studenta u Beogradu, 1 u Valjevu, 2 u Kraljevu. Šta to znači za Skupštinu Lekarske komore i za regionalne komore? Postoji statut Lekarske komore i on je dosta čak obima, rekao, preko 350 članova ima taj statut. Glavna je Skupština. Znači, Skupština Lekarske komore Srbije ima 141 člana i bira se po principu da 300 lekara imate pravo na jednog predstavnika svog. Kad je privatna praksa, to je na 100 lekara. Za Kosovo i Metohiju je niži kriterijum, to je 70 lekara imaju pravo na jednog predstavnika u Skupštini. Skupština je ta koja kreira politiku Lekarske komore. To je jedno glavno telo koje daje boju, ukus, miris Lekarskoj komori. Ali šta bi značilo? Da. Ali ona bira upravni odbor i bira direktora komore. Direktor komore, a to je moje iskustvo, nije ličnost koja odlučuje. Glavno telo koje odlučuje, to se ne zna, to je upravni odbor. Tako je statut napisan da upravni odbor faktički odlučuje o svemu. A upravnom odboru je ko? Pa to je 13 ili 15, ako se ne varam, predstavnika iz Skupštine, sastava Skupštine se bira i upravni odbor. Znači, delegati biraju upravni odbor. A da li, kako da znamo, ovako, ovo ste mi objasnili, da u narednih 15 dana... Centralna izborna komisija mora da saopšti rezultate. Da. Dakle, to je po statutu. Ako čujemo da su nezavisni proglasili i kažu da su pobedili, da li to znači da imaju većinu? Dakle, kako samo... Mi nismo pratili izbore za Lekarske komore ovih godina. Ovo je verovatno prva kad su... Većina odlučuje u Skupštini. Znači, za direktora odlučuje većina. To je prosta većina od ukupnog broja plus 1. Znači, također za upravni odbor. Znači, većina je ta koja je dominantna, koja donosi odluke. Ali mi sad u ovom trenutku ne znamo u ovom trenutku mi ne znamo, zaista. Da. Ali šta nam kaže, na primjer, ta izlaznost? Dakle, govorilo se da je na dosadašnji to bio jednocifren broj, kaže... Reći vam, to je bilo od 3 do 9%, bar u ono moje vreme kad je bilo to aktualno za mene. Sada vidim da je visok procenat što mene raduje. Znači da su lekari napokon shvatili, probudili su se, osvestili su se. Znači došlo do radikalnog preumljenja u našim redovima o značaju Lekarske komore. Posljednjih godina ovo što su registrovali lekari, to je ćutanje komore. To je bila zavera ćutanja o bitnim suštinskim problemima koji postoje u zdravstvenom sistemu Srbije i vezano za našu profesiju. U definiciji naše komore stoji da je ona prvo obavezna, znači svaki lekar mora bude član komore, znači nije to dobra volja. Drugo, da je, što tiče okupljanja, znači ona je obavezna, ona je
da je na demokratskom principu organizovana, odlučuje se većinom glasova i to je profesionalna organizacija lekara, znači doktora medicine. Znači to je nešto što je suštinski u definiciji lekarske komore. Znači da moramo da se organizujemo i da ona faktički štiti interese lekara, naše profesije. Postoje 35, recimo, zadataka lekarske komore. Među njima je čak da lekarska komora mora da reaguje na sve neobjektivne, neutemeljene izjave putem sredstava javnog informisanja. A poslednjih godina ih je bilo toliko i toliko. Prema tome, lekarska komora je veoma bitne zadatke koje mi je poverila je država. Znači, neke funkcije država poverila lekarskoj komori, ali pritom je lekarska komora potpuno nezavisna u odlučivanju. Znači, to morate znati. Znači, jednostavno je nezavisna u odlučivanju. Može sama da donosi definitivne odluke o mnogim stvarima kad je u pitanju naša profesija. Da, i vi ističete to. Lekarska komora je institucija lekara, a ne države. Ali kako da objasnimo onda, evo, verovatno, i da li je to uticalo na ovu izlaznost? To što smo čuli o posmatračima, da je samo CESID mogao da posmatra izbore, to što smo čuli da neki lekari uopšte nisu imali pravo juče da biraju zbog ugovora njihovih koji nisu dati lekarskoj komori. Dakle, sve to juče smo vidjeli i ajde, idemo redom. Evo, ove dve stvari. Pa glavni osjećaj kod lekara da komora nije njihova. Da neko drugi rukovodi tom komorom, manipuliše i da nisu njihovi interesi zaštićeni. I to je pokazalo su prethodne godine. Znači tu ne možemo da diskutujemo o tome. Pri tome lekari hoće, ako već plaćaju za komoru, a to je 0,8% od svakog meseca. Svakog meseca. Znači, to su ogromna sredstva. To su, recimo, sredstva, sad koliko vidim, skoro oko 5 miliona evra na godišnjem nivou se to prikupi. To su ogromna sredstva. Ta sredstva se troše bez neke kontrole. I moje lično iskustvo je bilo baš vezano za to da sam primijetio da se po 2-3 miliona godišnje potroši za pojedinca na ime nekih aktivnosti, većina manje više izmišljenih aktivnosti, što je zaista bio visok prihod za samog pojedinca. Samo da kažem, gledacima, vi ste bili kratko direktor lekarske komore. Na čelu lekarske komore 3 meseca, je li tako, pre 10 godina? Ja sam predložio, recimo, da mi svi radimo volonterski. Naravno, to su niko nije to prihvatio, to svi su odbili. Meni je bilo cilj da nešto promenim u toj lekarskoj komori. Ja sam ponudio plan i program na 14 strana. Niko nije obratio pažnju na to. Ali da, o finansijskim sredstvima bilo je dosta reči i pokušaj da se ta sredstva koriste na neprimjeren način, da iskoristim eufemizam. Sad smo otišli malo od teme, ali jeste bitno. Dakle, ta sredstva, ja sam vidjela na Company Wallu, kažu, ukupna aktiva je 11 miliona evra 2024. Govori se o 5 miliona samo na osnovu tih članarina. Sam ja ušao u komoru, bilo oko 4 miliona evra overenih u dinarskoj protivvrednosti, oročenih u banci. Da. I sad, dakle, o čemu se tu radi? Da li vidimo borbu države za lekarsku komoru? Je li to zbog novca ili je to zbog ćutanja? Zbog ćutanja. Mislim da je to. Znači, državi treba jedna kooperativna komora, znači saradljiva komora, koja neće praviti probleme, koja neće iznositi probleme, koja neće predlagati promene i tako dalje. Znači, ne treba državi kreativna komora, produktivna komora, komora s integritetom. Naprotiv, ona treba da ćuti i da realizuje te operativne stvari koje se radi. To je licenca i tako dalje. Tu i tamo kontinuira edukacija i to je to. Znači, nešto što ne smeta državi i da ne reaguje na sve što se dešava u našoj profesiji. A posljednjih godina mnoge stvari su se negativno desile u našoj profesiji. I dobro, komora ćuti i vi ste sami ukazivali na njeno ćutanje. Da li predsjednik uđe u intenzivnu negu ili proziva lekare da dele pacijente na blokadere ili ne? Ali da li onda ti u komori za to ćutanje dobijaju da troše novac kako mogu? Pa ne znam šta, kad je bila revizorska... Spominju se kafane, spominju se putovanje. Udruženje građana i nema neki obavez da neke račune polaže. Međutim, dolazile su inspekcije i ja sam ih uvijek prihvatio sa radošću. I ono što su meni govorile to je da oni samo žele da vide da li za svaku potrošnju postoji odluka. Znači, njih ne interesuje smisao, svrha, cilj tih potrošnje, nego da li postoji pismena odluka nadležnog tela. To je obično upravni odbor koji odlučuje o tome da li ima to pokriće. U tome tih pokrića je uvek bilo, ali znate šta, ta pokrića mogu da pokriju mnoge stvari. Sve u svemu, moj utisak i stojim za toga, bilo je neracionalnog trošenja novca, lekarskog novca.
Ali direktor komore je taj koji potpisuje svaki račun. Slago se sa njim, ne slago se sa njim. Znači nije mogućnost direktora da nešto vrati kao račun. Znači ja sam morao sve da potpišem. I kad sam vidio šta potpisujem, jednostavno sam rekao, ljudi moji, vi niste iz moje priče, ja nisam iz vaše priče, doviđenja. Nećete da radite volonterski, nećete da prihvatite plan i program rada, nećete da menjate status komore, zadatke komore i tako dalje, njene ciljeve. Šta ću vam ja? Dobro, vi ste otišli i kažete komora ćuti na razna nepočinstva, ali recimo kad smo kod novca, zašto lekari ćute? Zašto oni ne kažu, jer to je ipak od njihovih plata, dakle, skoro 1%. Sad su progovorili, znači potrebno je vreme, znači ovo nije trka na 100 metara, ovo je maraton. Pitanje je koji će biti rezultati, znači mi ćemo ih vidjeti uskoro, ali mene raduje ta izlaznost, to buđenje studenta lekara, da su shvatili da od njih zavisi status lekarske komore. Ne može da se ponašate, to je taj sistem, jedan pevac, bi milion spavača. To ne može tako. Znači, mora da budu mnogi proaktivni. Nije ispod časti da budete aktivni u lekarskoj komori, naprotiv. Da to bude nešto marginalno, da budete nezainteresovani šta radi lekarska komora. Po toga zavisi vaš status. Trebalo bi da zavisi vaš status. To me veoma je ozbiljno. Znači, lekarska komora je dobro što je napravljena, početkom ovog milenijuma je ponovno formirana. Dobro što imate zadatke, ali nije izvršila svoje zadatke, svoju funkciju. Treba je promeniti. Kako je promeniti? Sa kadrovima. Ljudi su suština problema. I da vas vratim na to u kojoj atmosferi su, kada ste vi birani, kad ste bili na čelu lekarske komore, kad su ti izbori, dakle to je pre 2014. Da. Je li to ovako izgledalo? Kako su... Ko je posmatrao te izbore? Dakle, za koje vreme su se znali rezultati? Da li je prećeno? Ovdje čujemo od doktora Dejana Hristova da mnogi lekari nisu htjeli da se kandiduju kad vide da je direktor njihove ustanove. Vidite, statut je tu napravio jednu veliku grešku. Način izbora delegata za skupštinu je pogrešan. To je sistem samopredlaganja. Znači, ja hoću da budem kandidat za skupštinu, imam jedan formular, odlazim kod svojih kolega da mi oni daju pismenom formi podršku. Ja moram da sakupim 20 potpisa svojih kolega i to na opštini gde živim, da bi se kandidovao za lekarsku komoru. To je pogrešno. Znači, ne treba da se samo kandidujete. Drugo, izbor se vrši na opštini gde mi živimo, gde, kažemo, da spavamo. Ne vrši se tamo gde vi radite, gde vas ljudi poznaju, gde će ljudi izaći na glasanje. Zato je bilo tako niska izlaznost. Ono što sam ja predlagao i tada, a i sada kroz zakon o lekarima, da se promeni način izbora. Jer ovaj zakon o komorama, koji je zajednički za sve komore, govori da je izbor se bazira na teritorijalnom principu. Pri tome zakonodavac nije rekao šta misli na teritorijalni. Da li to tamo gde spavaš, gde tamo nisi lekar, ili tamo gde radiš, gde si lekar. Ja zagovaram da se predlaže u radnoj organizaciji, tamo gde radite, i da se tu i glasa tokom prepodneva, da će svi ljudi i glasati, da vas ljudi znaju. To ste predlagali sad u ovom zakonu? I 2014. godine sam predlagao u onom svom, a i sada sam predložio u zakonu o lekarima koje Narodna skupština nije htjela da raspravi. Nije bilo zainteresovano. Nije raspoložena. Bilo uopšte da prihvati raspravu o zakonu o lekarima sa kojim sam pokušao da našu profesiju potpuno uvedem u jedan normalan sistem. Ali kad smo kod toga gde se glasa, recimo je li uobičajeno to? Juče smo vidjeli snimak da direktorka zdravstvenog centra u Aranđelovcu sanitetom sa zaposlenima stiže na glasanje u Kragujevcu. Je li to... To je indikativno. Zašto? I tako dalje. Mislim, dobro. Ali da su pritisci vršeni, sigurno da jesu. Ranije jesu. Da li je bilo lobiranje? Jeste. Da li je bilo da se radi protiv nekoga? Apsolutno. Znači, to nije bilo primjereno našoj lekarskoj profesiji. To ono što je meni zaista bilo poražavajuće. Jer tada sam se prvi put suočio sa nekim stvarima koje su meni neprihvatljive za našu profesiju. Jer ja sam živio u nekom drugom svetu. Tek kad sam ušao u tu borbu za lekarsku komoru, vidio sam da nisu svi lekari na nivou zadatka. Pre svega krivim naše profesore. Pre svega njih krivim. Njihova odgovornost je najveća, kao najučenijih, najodgovornijih, najkreativnijih i tako dalje. To me lekarska profesija, bar jedan deo lekarske profesije, posljednjih godina je pao na ispitu iz zrelosti, odgovornosti, kreativnosti, struke i tako dalje. Jel vi u ovom trenutku verujete da će lekarska komora za 15 dana, kad se budu znali najkasnije, da će ona biti nešto drugo? Verujem.
Zaista verujem. Pa došlo do krupnih promjena u celom društvu. Vidite, zdravstveni sistem nije izolovan sistem, ne živimo pod staklenim zvonom. Mnoge stvari koje su dobre i koje su loše prelivaju se u društvo, iz društva u zdravstveni sistem. Dobre stvari su se prelili. Studenti su probudili ovaj narod. I lekare, ali i druge profesije. I onda, dakle, vidjeli smo šta je rađeno u pozadini ovih izbora. Vidjeli smo, objasnite nam i to, kako danas su studenti pozvali medicinskog fakulteta u 1 sat. Oni ulažu žalbe na preliminarne izbore za studentski parlament. Dakle, kako ste razumeli tu noćnu akciju na medicinskom fakultetu? Što baš medicinski? To je bila pokazna vežba pod broj 1. Drugo, radi se o borbi za vlast. Vidite, nije svejedno ko će biti u studentskom parlamentu predstavnik. Studentski parlament ima to pravo, zakonsko, statutarno pravo da predlaže svoje predstavnike u savetu fakulteta. A savet fakulteta je organ upravljanja medicinskog fakulteta. Znači, donosi najbitnije odluke koje pitaju medicinski fakultet. I to su 4 studenta. 8 predstavnika daje osnivač, to je država, to je vlada, znači 8. Plus 4, to je 12. Savet ima ukupno 27 članova. 15 članova daju zaposleni. I uvijek je dovoljno naći 2-3 među zaposlenima koji su kooperativni, da kažem, i dobiti većinu saveta. Znači, savetu je 50 plus 1 od ukupnog broja u savetu. Na tome 8 država, vlast, 4 studenti, to je već 12, još 2-3 iz redova zaposlenih i to je većina. Na tome nije svejedno ko će biti u tom savetu, jer on bira i dekana. Da, tu lekciju smo naučili jesenas. Nažalost, to je sramota medicinskog fakulteta i zaista mi je krivo, ja koji sam učestvovao u stvaranju tog fakulteta, u razvoju tog fakulteta, da je tako došla situacija u medicinski fakultet da putem novina se neke stvari iznose, da se fakultet podeli. Ali što baš na medicinskom? Izbori su održani i na TMF-u i pobedili su ovi studenti koji su bili u blokadama. Što se digla? Dakle, postoji politička nit koja će nam objasniti zašto je... Predigra za to je izbor dekana, VD dekana, predstavnika savjeta. Tako da već teren bio veoma zahvalan za takve trusne poremećaje. Drugo, medicinski fakultet je nešto što je fakultet sa rejtingom. Znači, da li je ministar zdravlja ovdje specijalno uključen i zainteresovan? Mogu da pretpostavim. Nije mi strano, nije mi daleko, poznavajući ministra zdravlja, ali jednostavno to je jedna pokazna vežba da pokažu da oni mogu sve, da je njima sve dostupno. I ono što je veoma bitno da u to involviraju i policiju. Prema tome, sve poluge, mehanizmi, sile, prinude njima su dostupni. Ništa nije im strano, ništa im nije sveto. Pa fakultet medicinski treba bude mesto gde je sveto. Pa rektor univerziteta treba pazite kako razgovarate sa njim, kako mu se obraćate, pobogu. To je rektor Beogradskog univerziteta. To je to što je profesija ponižena, unižena, devalvirana. Suština je u znanju. Suština je u znanju. Njihovo je neznanje, a jedna arapska poslovica rekla neznanja otvara vrata strahu. Strah otvara vrata mržnji, a mržnja vodi u nasilje. A nasilje onda multiplikuje to neznanje, time se krug zatvara. Tome nećemo da uđemo u njihovu igru neznanja, nekompetentnosti. Ulazimo u igru sa znanjem, sa prošlošću, sa biografijom i sa idejama. Promene su neophodne za ovo društvo ako hoćemo da Srbiju izvučemo iz ovoga u čemu se nalazi. Pa, bit će da se ulazi u igru. A lekari bi trebali da budu tu. Mada naša profesija je malo specifična. Ja kažem, mi smo dobri đaci, navikli da učimo da radimo i prekovremeno, da radimo i subotom i nedeljom, da se posvetimo potpuno nauci, predavanjima, studentima i tako dalje, a da ovaj drugi društveni deo zapostavimo. Pa nije vaša profesija dokazala da može da se snađi i na premijerskoj funkciji. Imate premijera iz vaše profesije, tako da... Da, vi znate da je zaluto u svemu tome. Pitam vas zbog jedne druge stvari. Dakle, kolega Rade Panić kaže, komentarišući sve ovo, da je to sve jedna uvertira, zapravo mali parlamentarni izbori, da nas se pokaže kako će biti. List danas priča na naslovnoj strani da su godišnji odmori, sad posljednji adut ove vlasti, da opstane. A ono što me zanima to je da izađemo iz ove lekarske priče i uđemo u vašu političku. Da li vi u stranci Srbija centar razgovarate o letnjim izborima?
Pa meni je krivo što postoji takav odnos u javnosti prema političkim strankama, pa čak i odnos nekih studenta prema političkim strankama. Ja sam ušao pre 2 godine, znači kad sam otišao u penziju, ušao sam u političku aktivnost jer smatramo što je Jovan Skerlić govorio da je politička aktivnost briga o javnom dobru. Tačka. To je to. I mi smo zaista u našoj stranci, znam i za druge stranke, napravili smo recimo 99 predloga za bolju Srbiju. Šta bi uradili dana D? Znači imamo to. Ja sam kao lekar napisao 200 predloga za novi zdravstveni sistem. Knjigu sam izdao. Prema tome, opozicija je kreativna. To što nam stalno nabacuju da mi nemamo ideje, nemamo program. Naravno, to je laž. Znači, to nije istina. U strankama, u našim resornim odborima rade ljudi koji su se dokazali u profesiji. To nisu političari po profesiji. To su ljudi koji imaju ime i prezime, imaju svoju profesiju, svoje dostignuća i predlažu promene i u energetici, u poljoprivredu, u ekonomiji i tako dalje. Prema tome, ali ja sam ovdje vrlo konkretna. Letnji izbori, leto je tu. Jeste li imali sastanak sa tom temom? Biće to problem, jer vidite, po našem zakonu do kraja juna mora da se iskoriste slobodni dan, to je dani godišnjeg odmora. I obično je to vreme kad završavaju škole i kada ljudi planiraju godišnje odmore, a to morate uvijek blagovremeno da uplatite i da rezervišete. Tome to postoji jedna opasnost. Da li oni o tome razmišljaju? Verovatno razmišljaju. A opozicija? Pa mi razmišljamo, mi smo uvijek spremni. Znači, pre godinu dana smo i napravili program šta dalje, kako dalje, zadatke, operativne i to. Pre tome i opozicija je apsolutno spremna, ali mora da budu i narod spreman, i ljudi budu spremni. Moramo se poneki put i žrtvovati za neke stvari, za neke ideje i za promene u ovoj Srbiji, napaćenoj Srbiji. Profesor, najlepše hvala što ste bili gost televizije N1 na ovu temu.